to može. Za malo 11 fistor je njega fan, on igra onako, njega na isti način brani jednim rum, agresivno i sa usmerenjem, da očekuješ pomoć i tako dalje. Nemojte igrati jedan na jednom otvorenom stavu, nego iz, na 45 prema autu, obavezna strana pomoći, priče, ko je peti, priče za sve vreme. Počinjemo, znači, sa palcem i trudit ćemo se, sada je prilika, imamo, da kažem, četiri više igrača, da probamo da igramo dole, zato igramo palac, kada je primaš na palcu, odigneš je da možeš da odigraš dole pas, nemoj da odustajete posle prvog, idu obave, na drugom bloku će pasiti. Može? Ajde. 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 Aj